Ćao ljudi, pozdrav. Evo da vam pokažem napokon redovni Zagor 719, 7 Vikinga, naslovnica vrhunska. Znači, samo kad pogledam naslovnicu i vidim ovako voda kako je lepo napravljena, brod kako je napravljen, boje, Zagor nije u prvom planu, što mi se jako sviđa. Jedino malo ovo 80 godina što su stavili tu, ali naslovnica je vrhunska. Znači, Picinelli, ovdje ga mnogo kritikuju u Italiji, ali stvarno lepo radi. Lepo radi čovjek, baš vrhunski, vrhunski. Pozadi reklama za Flash Zagor, što je izašao pre par dana. Unutra reklama za sljedeći nastavak ovog 7 Vikinga i sad će naslovnice da budu ovako neko vreme. Vidio sam od svih junaka da je Martin Misterija, Tex, Dampir, svi će ovako da imaju naslovnice, ne znam zašto. Gledajte nešto oko, zbog 80 godina što slave, pa sad tako nešto stavljaju. Crtao Giannis Edioli, Marco Verni i Jacopo Rauch. Svidjelo mi se zato što posle duže vremena ide manje više uvodima, na početku Čiko kako pravi ove svoje zezancije, znači to duže vreme nije bilo, barem ja se ne sjećam da je bilo, tako da ovo mi se baš svidjelo. Vidi se da se bližimo 80 godina, 60 godina Zagora, pa onda su valjda stavili nešto malo bolje priče kako ja vidim. Crtež isto jako lep, znači, ja recimo Zagor, Čiko, ovaj Gutrum. Recimo kad pogledam ovaj crtež i crtež od Zagora, isto ovi knjizi iz 1970. Fair in Lolita. Isto kad vidim i ovo, znači, dobro, više mi se možda sviđa ovaj od Ferija, što sam naviko na te crteže od Ferija, naviko, više mi se sviđaju, ali ovaj sad što su napravili mi se sviđa jako. Lepo je urađeno, baš, ovo je baš lepo urađeno. A sad da vam ne pokazujem puno, da vam ne kvarim ko bude, ko ga kupi pa da čita. Priča izgleda jako lepa, jako dobra. Tako da nastavljamo, vidjet ćemo sljedeći broj kad izađe. Tako da za ovo, za sad, svaka pohvala za ovo. E sad, za ovaj Flash Zagor, mnogo se reklamirao u Italiji. Ja sam iskreno mislio da će biti, da će se sresti napokon Zagor i Flash, da vidim u čemu se radi. I ovdje se nisu streli, ovdje su četiri mini priče što su već izašle. Tako da stvarno ne vidim svrhu zašto je izašao ovaj strip. 4,90 € da bi pokazali četiri priče što su već izašle. Znači ova je mini priča što je izašla u novembru, decembru, ako ne grešim. Svako u svom svetu i pokazuju Fleša i Zagora. Mislim, ok, ali ne znam, ne vidim svrhu ovoga. I posle druga je priča Fleš iz 1961. Jedna priča. Manja priča kakva je bio Flash 61. što su stavili. Meni se ovo nije svidjelo. Pa su onda stavili jednu priču o Zagoru. Ja ne vidim sad, mislim da je Zagor priča, sada da ne pričamo ovako. Ovdje piše da je iz 1969. Dobro, okej, ovo je, ali to je sve mini, nije ceo strip, znači nekih 30 strana možda ima. I ovdje je Zagor priča kao. I stavili su jednu priču, mini priču od Flasha iz 2012. Ajde, malo ovdje, malo zanimljiviji crtež. Pa opet, kažem, ne vidim svrhu ovog stripa. Reklama, stvarno su reklamirali mnogo ovo. I na kraju izbace ovaj strip sa četiri priče što su već izašle. 4,90 € kao neki opet, kao neki uvod, stvarno ne vidim svrhu ovoga. Ali opet čekam prvi broj, pa onda ću da ocenim da li ovo vredi uzimati ili neka se sretnu Zagor i Flash, ovako mi nije nešto. Sada, mislim, ne znam, znači ovo 10 puta bolje za mene, moj lični ukus 7 Vikinga nego ovo, ali opet kažem, čekam prvi broj kad izađe pa ću da vidimo da li ovo vredi uzimati ili ne. Za sad, dok se ne sretnu, to je to. Ništa, to je to za Zavora, a ovo druge će da snimimo kasnije, pošto imam teksa i još neke stvari što su mi stigle, tako da
Vidimo se sljedeći video. Ćao ljudi, pozdrav!